Stomačni virusi najviše pogađaju decu jer je imunitet dece specifičan, njihov imunološki sistem se još razvija. Ono što je specifično je da se kod ovih virusa izgubila sezonalnost. Najzastupljeniji su rotavirus, adenovirus i norovirus. Zaista dosta ima tih stomačnih virusa, vrlo, vrlo su prenosivi i dosta je teško boriti se sa njima. Se najviše pogađa decu zato što je imunitet dečije specifičan. Drugo, kod njih se taj imunološki sistem razvija, a treća, deca mnogo lakše prenose, diraju usta, dodiraju igračke, u vrtićima su nekako više u kontaktu i nekako lakše se prenosi, mada može i kod odraslih. I obično su te male porodične epidemije. Obično deca donesu iz vrtića, pošto su tu baka i deka često, onda i oni dobiju, mama i tata, kad dođu u kontakt i prosto se svi izređuju, naravno ne mora uvek, ali vrlo često bude ta mala porodična epidemija, da kažemo. Lečenje stomačnih virusa je jednostavno. Najvažnije je unošenje velike količine tečnosti. Najvažnije je da se osoba rehidrira. Tu antibiotici ne pomažu, ne treba ih davati, niti pomažu, niti imaju preventivno dejstvo. Ljudi recimo idu na more pa se plaše tamo na moru da njihove dete ili oni ne dobiju neki virus. Kaže, ma uzet ću ja za svaki slučaj antibiotik. To možda bude medveđa usluga, ne deluju antibiotici na to. Ali ako se baš neko razboli, najvažnije je da uzima dosta tečnosti, probiotici su dobri i važno je mirovanje. Ali ako u pitanju malo dete, ako to u pitanju beba, to je posebno opasna dehidracija, pogotovo po ovim velikim vrućinama. Svi smo malo sada, da kažem, umereno dehidrani, ko ne unosi dovoljno tečnosti. Još ako je tu dijareja, ako je tu proliv ili ako je tu povraćanje, to možda bude opasno i pogotovo za bebe koje vrlo lako mogu onda da završe na infuziji. Najvažniji vid preventive je pranje ruku. Stomačni virusi najčešće prođu sami po sebi za 3 do 5 dana, a nekada traju i do 7 dana. Ako osoba ima veliku malaksalost, ima jako izraženo povraćanje, onda bi ona trebala da se javi lekaru i da prima infuziju.